Adriana, ušti pripustiš. Pošto sam malo pred nove gaće obukla, čuvala da njih ne menjam džabe, pošto ako imam uložak. Ja skidam gaće i meni kapne na gaće. Gospodin, se teška, znaš. Lije iz mene, bukvalno. Što tako? Zato što mi je kasnilo od ljubavi 15 dana. Šta vidi u ovim šoljama, ja ništa ne vidim. Što ti kasni tako? Ja ništa, znam. Morat ću da pijem. Ste neke tačkice, nešto. Hormoni sam joj dobro. Neki kurčevi, nešto. Sanja!